Zdravo svima! Mnogima su omiljene punjene tikvice. Ovo je jednostavan recept, nama omiljen. Sada ću spremati zapečene tikvice sa mesom, ali na isti način pripremam i tikvice kada ih kuvam. Pogledajte kako sam ja pripremila ove zapečene tikvice, a vi možete po vašoj želji ili da ih kuvate ili da ih zapečete. Ovo su sastojci koji će nam biti potrebni. Na zagrejanoj masnoći stavit ću sitno iseckani crni luk da ga prodinstam. Malo ću posoliti. Dinstaću dok ne omekša i dok ne dobije stahlastu boju. Ovako to treba da izgleda. Sada ću dodati mleveno meso. Dobro ću sjediniti meso sa ovim izdinstanim lukom. Kada meso promeni boju i postane ovako lepo rastresito, dodaću začine. Ja dodajem veoma jednostavne začine, dodajem vegetu, slatku začinsku papriku, malo suvog peršuna i bibera. Dobro ću sjediniti meso sa začinima. Posle par minuta dodajem oprani pirinač. Dobro ću izmešati pirinač sa mesom i za 2-3 minuta isključit ću ringlu. Dok se meso hladi, pripremit ću tikvice. Ja ću da ogulim ovu koru od tikvica. Ovako ću pripremiti svaku tikvicu isto. Presjeći ću je na pola, ali u zavisnosti od šerpe ja ću videti da li ću još malo skratiti ove tikvice. Hoću da mi budu iste visine. Kada sam sve tikvice oljuštila i isekla, izdubit ću ovaj središnji deo. Ja to radim jednom kašičicom. Ne znam da li ima još neka druga spravica. Ja radim ovako, polako i strpljivo. Trudim se da semenke sa strane sve poskidam. Evo ovako. Ovu šerpu sam podmazala i sada ću puniti svaki komad tikvice i ređat ću jednu do druge. Neću mnogo da ih prepunim, zato što ću staviti u svaku tikvicu malo paradajza. Evo ovako. U svaku tikvicu ću dodati ovako, ja sam na tanke režnjiće
isekla zato što se lepše i lakše savije i stavi u tikvicu. Ovako izgleda. Od ovih viškova tikvica koje su mi ostale, ja sam malo podglavila da mi se ne bi mnogo pomerale tikvice prilikom pečenja ili kuvanja, da stoje stabilno. Ove tikvice mogu i da se pojedu posle, vrlo su ukusne. Ovde sam pomešala sok od paradajza sa vodom i naliću tikvice. Nemojte da bude previše, da ne prska prilikom pečenja. Stavit ću foliju i stavit ću u zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peče. 45 minuta će se peći pod folijom, onda ću skinuti i još sigurno 45 minuta dok se ovako lepo ne zapeku. Nadam se da vam se video i recept dopada. Ako vam se dopada, lajkujte, delite, pratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!